Dobroveče. Nalazite se na kanalu Plodovi prirode. Dobroveče od Marka i Vlade. Danas pričamo o Jerusalimskoj trešnji. Ovo je dekorativna biljka koja potiče iz Brazila. To i nije toliko bitno, ali je bitno znači da time što potiče iz Južne Amerike, znači da ne trpi našu zimu. Tako da se unosi u zatvorenu topliju prostoriju. E sada, ne topliju, već nekih 10 do 15 stepeni. Ali da krenemo redom. Biljka je, dakle, samo dekorativna. Ona ima prelepe crvenkaste do narandžaste plodove, koji nisu jestivi. Nisu otrovni, ali nisu jestivi jer mogu da izazovu prolazne stomačne tegobe. A to nam ne treba, je li tako? Žbunastog je rasta, naraste nekih 30 cm u visinu, ne traži veliki prostor, pa je idealna za dekoraciju poslovnih prostora. Znači, može da stane i na vaš radni sto. I zaista će zimi sa ovim svojim plodovima da uveseli vaš životni prostor ili poslovni prostor. U ovoj saksiji vidite 4 biljke, pa čak su i tu uspele da se lepo razviju, ali bile bi još lepše kada bi bila jedna biljka u ovoj saksiji. A ova saksija ima recimo pola litra zapremine i 10 cm prečnika. Biljka se razmnožava semenom. Seme je slično semenu ljute papričice. Poseje se negde početkom marta u saksijice ili žardinjerice, prekrije se tankim slojem zemlje, pokrije staklom ili providnom najlonskom kesom. Za nekih 10 dana sigurno nekih 80 do 90% semena nikne. Dakle, vrlo lako nikne. Kada ima dva para listića, to jest 4-5 cm visine, tada se proređuju na jedno 3 cm biljka od biljke, a kada ima 10 centimetara, onda se presađuju u saksije. Biljka koju ste posejali u martu, već negde u junu mesecu može da cveta i ima listiće, to jest cvetiće, beličasto zelenkaste, zvezdaste, iz kojih negde u avgustu mesecu se javlja zametak, zeleni plod, koji počinje da sazreva ovom lepom crvenkastom bojom, već negde u septembru. I može da opstane sve do proleća ako ima idealne uslove. A ti uslovi su, dakle, leti biljka traži senovito mesto, ne direktno sunce, zalivanje otprilike svaki drugi dan odstajalom vodom, a zimi se unosi u prostoriju u kojoj ne bi trebalo da bude veća temperatura od 15 stepeni Celzijusovih i zaliva se jednom nedeljno. Ako je vazduh suvlji, iako je veća temperatura od nekih 15 stepeni, biljka neće da ugine, ali lišće žuti, opada, opadaju ovi prelepi plodovi, koji jesu, znači ono što je glavno na ovoj biljci, tako da biljka gubi na dekorativnosti, pa joj treba vremena da se povrati. Ako jeste malo toplija temperatura, to se rešava time što se onom fajtalicom kao za pranje prozora biljka orošava, je li tako? Pada. Eto, to bi bilo to o Jerusalimskoj trešnji. Hvala vam na pregledima i subscribe-ovima za prvu emisiju. Nadamo se da ćete i dalje biti uz nas. Komentarišite, lajkujte nas, pratite nas. Biće tu još svega i svačega zanimljivog. Pozdrav od Marka i Vlade. Zdravo!